da ja nisam ušao na kujan, nisam kao levi sad, da se sjeda, da si na kojoj ruka. Pa dobro da se mene ne vidi. Ali se ti jasno plan da se igra koliko se god može da odustajemo naše igre i da kroz posle dolazimo u šanse. Međutim, oni su velika ekipa, zaista su jako dobri. Imaju određene automatizme koje su protežavali branice, pa smo pokušavali minjali se s tome do utakmice. Ali posle svake drugog tima smo zaista dosta kada nam je to. Dinamo! Ajmo, Žeko, pobedi! Ajmo! Dinamo!